primitivni čovjek naravno preći da poveruje, pokušavaju da iskoriste naše neznanje i da nas ubede u neke stvari koje su zapravo nepostojeće do tog momenta dok ne počne da radi mag ili beli ili crni ili vračara ili veštica, jer oni posle toga pokreću jedan mehanizam u nama. Ako mi njima poverujemo i kažu nam da smo bolesni, mi ćemo se sigurno razboleti jer ćemo psihosomatski sve da odredimo po onome što su oni rekli. I suština magije je u tome da mi poverujemo u to što nam se govori, bilo to da je pozitivno ili negativno. Dakle, postoje među njima, da se oni zovu beli magovi, ljudi koji će vam govoriti navodno pozitivne stvari. I vi ćete, zašto su vas ubedili, na primjer, ako nešto nije u redu u organizmu, da je to u redu, pomisliti jeste, to je u redu, i onda će vaš mehanizam preko podsvesti zapravo određivati ono što je suštinska magija. I ne treba neko da kaže da je to pozitivno ili negativno. Zapravo, zavisi se od toga šta mi radimo sa ljudima. I budući da zaista postoje osobe koje i ne znaju šta rade, a to su uglavnom primitivne osobe koje prenose nešto tamo, čuli su kako se to radi, gledanjem u pasulju, u nešto drugo, do tarot karte. Čak i ti su smešni. Oni ne znaju verovatno ni kako su nastale tarot karte i šta je to uradio Aleister Crowley. On je pravio te mentalne predstave koje su isto samo ubeđujuće. Oni ubeđuju ljude. I ako vi dođete do ubeđenja ili do uverenja, sve ostalo je na vama. I niko ne može da utiče na čoveka magijski ukoliko on nije otvoren za to i ukoliko on to ne uradi sam sebi. Dobro, i sada sa druge strane, apropo ove priče, možemo da zaključimo da vera i energija molitve mogu pozitivno takođe da utiču na čoveka. Apsolutno. Mislim, mi treba da budemo zahvalni Bogu što pripadamo hrišćanstvu iz prostog razloga. Sad ja neću ni jednu drugu religiju da povredim, ali prosto govorim kao hrišćanin. Dao nam je Hrista kao ključ. Hrista, kada pratimo i pokušavamo da budemo na Hristovom putu, zapravo mi pokušavamo da budemo ono što nismo, a to je da budemo bezgrešni. Budući da smo prepuni greha, svakodnevno pokušamo da se odreknemo zla u sebi, a čovek ima u sebi i dobro i zlo, zavisi šta kroz život potencira. Kako danas govorimo i mislimo, na primjer, o farmi koja je aktuelna, tamo je toliko zla prikazano da mi ne možemo da shvatimo da li država toliko podržava jedan koncept koji je opasan po ljude, jer reklamiraju i ono što je zabranjeno po zakonu, i alkohol, i duvan, i praktično pušen na javnom mestu, iako je zakonom to zabranjeno, ne znam kome to odgovara, a da ne pričamo o psovkama. Dakle, šta sve rade, mnogo je veća šteta od postojanja takvih emisija, nego da bismo to isto vreme otišli u crkvu ili u školu. Bolje bi bilo da smo otišli na neko predavanje gde nam se govori šta znači biti uviđavan, šta znači biti pošten i šta znači biti častan čovek i što znači biti vaspitan. Dakle, mi ništa od toga nemamo, ali reči su izuzetno moćne, i budući da smo došli u tu situaciju da smo izloženi medijima, a i školskom sistemu koji je već u dobroj meri pomeren, onda nam preostaje jedina crkva za koju je gospodin Đinđić govorio, kome je do morala nek ide u crkvu. Rekao je jednu veliku istinu, samo vjerojatno to nije mislio, ne znam, nisam mu bio. Evo opet mislima. Tema, da li je, dakle, mislio ili nije mislio? Ne znam šta je mislio, ali znam sigurno da je rekao tačno. Kome do morala on treba da ode u crkvu, posebno ako nije naučio šta je to moral, ni od svojih roditelja. Ako su nam u toj situaciji i vaspitači i učitelji i nastavnici i profesori, dotle da pričamo danas i o homoseksualizmu i o pedofiliji i o sličnim problemima. Dakle, mi imamo zaista veliki problem koji je vezan za misli, vezan je za reči, vezan je za energije koje nas prožimaju, a molitva jeste
način da se mi povežemo sa prapočetkom, sa Bogom, dakle, sa Tvorcem. I budući da je Tvorac simbol, dve reči ga simbolišu, to je istina i ljubav, onda bismo mi pomoću te dve reči uspeli da se oplemenimo. Dakle, ne bismo radili sve ovo što kažem da radimo. Dakle, ako je čovek u istini, onda on vodi računa o tome i šta i kad priča, i ako voli iskreno, onda on zaista prenosi pozitivnu energiju na sve oko sebe i čini mnogo dobra sebi i ostalim. Ako ja sad budem citirala mudrost oca Tadeja koji kaže kakve su ti misli, takav ti je život, kažete mi onda u kakvom svetu mi živimo danas? Pa to je toliko očigledno da, ja sam eto spomenuo farmu, ali ne treba farmu, treba samo preći redom po svim kanalima na televiziji i vidjet ćemo kakav je to svet. Da smo vaspitani, verovatno ne bismo izgovarali reči za koje su nas učili kad smo bili mali, rekli su to su ružne reči. Nisu čak trebali više od toga da kažu. Dakle, mi živimo u svetu koji je poremećen u svakoj dimenziji, a posebno u toj osnovnoj. Dakle, naše su misli nečiste, naše zlo izbija iz nas preko tih misli. Mi se zapravo neprestano slikamo. Svaka komunikacija između ljudi, mi sad kad govorimo, mi se slikamo. Ali ne samo formalno, nije ovo samo fotografska i slika kamere, ovo je slika naše duše. Nas dvoje sad ovde slikamo svoju dušu i mi smo ili sa Bogom ili nismo sa njim. Dakle, ne postoji treća varijanta. Mi ili govorimo tako što su nam pozitivne misli i čiste, ili ne govorimo. Ljudi kada nas posmatraju, oni to sami zaključuju. Kada bi bile sve emisije produhovljene, dakle, kad bi imali sve dimenzije koje su potrebne emisijama, onda bi to značilo da mi imamo izvanredno društvo koje je kultivisano, gde svi znaju šta rade i naravno to bi bilo idealno društvo. A Hrist nam je upravo pokazatelj, budući da je jedini bezgrešan i dat je kao simbol bezgrešnosti, kako mi, čemu treba da težimo. I kada težimo da budemo bezgrešni, mi ćemo samo doći negde do nekog nivoa bezgrešnosti, ali pritom to mora da bude neprestana težnja. I jako je teško oponašati Hrista. Gotovo je nemoguće. Ali ako se neko poistoveti sa Hristom i uspe toliko da očisti svoju dušu, on je zapravo isto što i Hrist. Ako neko uspe da dostigne njegov nivo, onda se on poistovetio sa Bogom. Dobro. I da malo promenimo temu, ali ostajemo u mislima. Vrlo često se kaže pojam pročitao sam ti misli ili znam šta misliš, ne moraš ništa da govoriš. To je fenomen poznat kao... To je prost fenomen. Pa dobro, zove se telepatija. Ali nama je svima dato od početka da imamo toj mogućnosti. Zapravo sve u našem razvoju, mislim na civilizaciji, opet govorimo o ljudskom rodu, je usmjereno ka tome da mi potisnemo one osobine koje je imao čovek na početku. Dakle, na početku je mogao... Prvo je bio energija, koliko ja znam. Dakle, pa se tek onda očvršćavao i dobio telo. Ali zapravo misleona energija ili ta energija kosmička, umna energija, je čovekova duša. I čovek je svojom dušom povezan zapravo, sad ću nabrojati nekoliko termina koji su vezani za nauku. Dakle, svi oni koji misle da ja sad govorim nešto mistično ili da govorim religijski, nisu u pravu. Ja govorim isključivo sa aspekta nauke koju sam ja čitao. Dakle, postoje naravno i drugi naučni stavovi, ali budući da svako od nas pravi neki mozaik naučni, dakle, preko tih knjiga iz psihologije, pa evo do ovoga dokle sam danas stigao, ja sam napravio neki svoj mozaik i mislim da smo došli u tu situaciju da
smo civilizacijski poništili ili potisnuli svoje vrednosti i koliko smo se udaljavali od svog prapočetka, toliko smo se udaljavali od kosmosa, ono gde je povezana naša duša u kosmosu je jedinstveno polje inteligencije prirode. Sad će me mnogi optužiti i reći, pa on je rekao ono što govore Temovci, transcendentalna meditacija. Tačno je to. Dakle, ako išta su transcendentalisti rekli istinito, to je to. Da postoje jedinstveno polje inteligencije prirodne. Ali oni nisu rekli da je to Bog. Dakle, razlika je u tome što su oni verovatno nehtevši da izgovore reč Bog ili iz nekog drugog razloga rekli jedinstveno polje inteligencije prirode. Ali se to zove i drugačije. Dakle, to je čak i akaša. To bi rekli na istoku, u istočnjačkoj filozofiji. Ali polje nulte tačke. Ništa naučnije od toga nema. Polje nulte tačke pripada kvantnoj fizici. Kvantni fizičari dokazuju da to polje postoji i da je ono umno. Dakle, ako su naučnici dokazali da molekul DNK sadrži telepatske sposobnosti, zašto bi onda neko prostom logikom zaključio da čovek nema telepatske sposobnosti? A zašto ja ne bih mogao da pročitam tu misao? I ako se mi gledamo, zašto kažu oči su ogledalo duše? Pa vi kad pogledate čoveka, vi znate šta misli. Vi znate bar grubo šta misli. Da. Znate da li vas voli ili vas mrzi. Da li vas ignoriše. Dakle, potpuno je jasan stav te osobe, samo trebate u oči da ga pogledate. A zašto ovi ljudi koji lažu i trepću stalno da, na televiziji, gledaju, posebno kad lažu narod, ma ne pada im na pamet da pogledaju u kameru. Ne gledaju. Naši predstavnici i naši političari ne gledaju u kameru, oni stalno nešto trepću. To se uglavnom zna, da onaj ko ne gleda u oči, ne govori iskreno, pa mislim da su se neke tehnike u međuvremenu i promenile i usavršile. Uče. Je li tako? Da, uči se i osmih. Još jedan podatak koji je bio dosta intrigantan kada sam čitala vašu knjigu jeste da govorite da na planeti Zemlji postoje tri umna energetska polja, između ostalog područje Srbije, severno do Novog Sada, se čak nalazi u jednom od tih energetskih polja. Hoćete mi objasniti i našim gledalcima šta znači to? Mnogo znanja koje sam ja skupio nisu moje, naravno. Čak bi bilo zanimljivo da počnem da polemišem sam sa sobom i da kažem šta od onoga što znam, nisam siguran da je tako. Ali u svakom slučaju ne bih želao da neko izmistifikuje ni naša područja, ni naš narod. To bi bilo na štetu. Jako je opasno misliti da si nešto što nisi. Jako je opasno biti umišljen. Mi stalno čujemo da su Srbi nebeski jako, narod, je li tako? Imamo veliki problem upravo sa takvim stvarima. Dakle, ovo je dobro pitanje iz razloga opet energetskog. Mi ne poznajemo dovoljno energije, naučnici nemaju čak ni novaca, zato čak i kad bi imali novca, pitanje bi bilo da li bi istraživali to ili bi dali novac u nešto drugo. Ali u svakom slučaju, ako išta danas treba istražiti, to su energije. Zašto? Zašto je kosmos energija? Zato što postoji jedan niz koji je jako važan. Iz vremena proističe prostor. Iz prostora proističe energija, iz energije proističe informacija. Dakle, taj niz koji, sad sam ja rekao, onim redosledom koji ne mora da bude tačan, zato što ti nizovi mogu da se i prožimaju i mogu da radi obrnutim redom i tako dalje. U svakom slučaju, definicija vremena, koja nam ni u primislima, treba da se definiše vreme. Treba da se definišu energije, ne energija. Dakle, mnogo različitih energija postoji, treba ustanoviti koje su to. Ako postoje energetska polja, onda treba videti gde se one nalaze. Jer cela Zemlja je živa. Planeta Zemlja je živa.
To je Nikola Tesla stalno govorio. Nije nam doprelo ni do svesti, a kamoli do podsvesti. Dakle, mi nismo svesni šta radimo majci zemlji. Uništavajući zemlju, mi uništavamo sebe, uslove za život. Nama svaki dan nestaju i uskraćuju nam se uslovi za život. Dakle, tamo kad bismo znali da li su te energije postojeće, kakvog su tipa, na šta utiču, da li zaista postoje ili neko izmislio, ne bismo došli u situaciju da na jednoj televiziji imamo, recimo, to da se s podsmehom govori o najdanovim krugovima, a da se onda na drugoj televiziji pojavi novo polje gde stanu ljudi, recimo 20 ljudi se tamo to i kaže ja se ovde napajam, ko zna koji mi je rekao da je to dobro, ali kaže super se osjećam kad odavde odem. Dakle, oni nešto misle da je to mesto energetsko i da se napaja energijama. Ali je dokazano da je svaki hram izgrađen na mesto energije. Tako da nijedna crkva nije izgrađena na mestu gde ne postoji energija. To je rađeno vekovima unazad. Da li su to radili rašljari ili bi to danas radili ljudi sa L-antenama ili bi to radili sa radijanom 1 ili 2001 ili sa nekim drugim uređajem, ali u svakom slučaju ti hramovi su postavljeni na energetskim poljima i ništa tu nije slučajno. Ali bi naravno trebalo naučnici da priđu u tome i ne stalno da beže od stvari koje treba ispitati. Ne možete vi astrologa optužiti bez istine. Dakle, samo sa istinom, samo sa činjenicama možete vi da kažete da neko nešto ne zna. Ali ako znate, onda kažete šta to nije u redu. To bi trebao da uradi, na primjer, astronom. Ali bi došlo u jednu potpuno čudesnu situaciju da astrologija i astronomija znače isto. Da je jedno i drugo nauka. A kako može da bude nauka ono što je neistraženo? Kako se saznaje kod astrologa nešto? Pa najprimitivnijom metodom koji se zove posmatranje. A kako se saznaje istina kod astronoma? Pa najprimitivnijom metodom koji se zove posmatranje. Kako rade oni sa mikrokosmosom? Pa posmatranjem. Kako oni sa makrokosmosom? Pa samo posmatranjem. Mikroskop i teleskop. Šta mi to imamo? Sve posmatranje. Sve ostalo je zaključivanje. Čega se to mi igramo, naučnici? Evo, sad bih mogla, pošto se bližimo kraju večerašnje emisije, i da povežem sad sve ovo što ste rekli i da zaključim da smo svedoci svakodnevne medijske pompe, pogotovo ukoliko pratite strane televizijske kanale, konkretno mislim na BBC History Channel, na kome se svakodnevno emituju emisije u kojima se pružaju informacije da će 2012. godina biti prekretnica za čovečanstvo, apropo posmatranja majanskog kalendara, znakova apokaliptičnih i ne znam šta sve. Kod vas u knjizi sam takođe pronašla tu famoznu brojku 2012. ali na polju promene misli. E sad, mene zanima vaše stanovište na ovoj temu. Pa tako kako zamišljaju ljudi na zapadu 2012. godinu, mi ćemo je zaista izazvati i napravit ćemo katastrofu. Pošto ljudi mislima određuju svoju budućnost i mi zaista, ako mislimo da će se nešto dogoditi, mi to možemo i da izazovemo jer su misli izuzetno moćne. Ja mislim da ništa od toga nema. Važno je samo nešto u vezi sa tim, budući da sam ja napisao jednu knjigu Nestanak velikog brata 2012. Pa pritom sam govorio u jednom dobrom delu i baš o toj godini. Ja smatram da ulazimo u jedan novi kosmički ciklus. Dakle, da će se dogoditi nova budućnost. Mi ćemo imati drugačiju budućnost, ali ona zavisi od nas, prevashodna. Ono što je jako važno u vezi sa tim reći, da mi budući ne znamo šta je vreme, mistifikujemo pojam vremena. Zapravo, svi naši problemi su i psihosomatski problemi su vezani za to kakav imamo odnos prema vremenu. Dakle, ako smo vezani za prošlost, mi ćemo izazvati sukobe.
ako smo vezani za budućnost i klanjamo se budućnosti, isto tako ćemo izazvati sukobe, ali naravno i svoje razdešavanje. Jako je opasno živeti i za prošlost i za budućnost. Zato je potrebno živeti u sadašnjosti i tako što ćemo stalno raditi na svojoj duši. Ta naša duša treba da se oplemeni, a to znači treba da bude u istini i u ljubavi. Profesore Radišiću, bilo mi je zadovoljstvo što ste večeras bili gost s povodom televizije AS. I naravno, bit će i dalje povoda da se vidimo, s obzirom da pišete i da, novu knjigu, nastavak, je li tako? Da, sad nova knjiga Kosmički dodir, mislim da, eto, bit će nastavak ovog iste priče. A vama, poštovani gledalci, mogu samo da preporučim, dok misli stvaraju kosmos, mislite isključivo pozitivno. Toliko za večeras. Laku noć, prijatno.